svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. U pitanju je top 12 filmova. Rekla sam, već pravila sam top 12 teorije zavera, to mogu da ostavim dole ako želite da pogledate. Ali rešila sam da ću da pravim tu kao seriju top 12 i onda ću staviti razne neke stvari kao što je top 12 filmova, top 12 teorije zavera i još mnogo zanimljivih stvarčica, tako da, da. Ja sam inače osoba koja više gleda serije nego filmove, iskreno, ali ovo su neki filmovi koje sam ja gledala 500.000 puta i mogu da vam preporučim uvek, u bilo kom trenutku. Ako slučajno jedan od njih niste pogledati, morate da pogledate odmah, zato što su ovo sve predobri videe koje sam ja gledala nekoliko puta i ne mogu da prestanem ili gledam. Tako da možemo da počnemo sa filmovima. Prvi film jeste Notebook, što je znam kao kliše. Ali iskreno sam njega prvi put ipak prošle godine odgledala, tako da možda ima neko od vas koga nije pogledao. To je jedna jako lepa ljubavna priča, jedan, mislim, možda čak i najlepši ljubavni film. I mislim da je jako lep i da ga treba pogledati bar jednom u životu, zato što je stvarno prelep film. Iako ne volite, ja iskreno nisam najveći ljubitelj ljubavnih filmova, a ovaj obožavam, tako da, da. Sljedeći film jeste The Duff, moram da gledam pošto ovdje imam ispisano. Nisu nešto poređeni po redu, tako da da. Sljedeći jeste The Duff, što je jedna onako teenage drama i jedan jako zanimljiv film, gledala sam ga nekoliko puta. I on je, da kažem, novi teenagerski film, tako da, mislim novi, tipa izašao je 2015-16. godine. I iskreno, fenomenalan film, obožavam da ga gledam i preporučujem vam da ga gledate. Da li vi voljeli tinejdžerski film ili ne, ovaj film morate da pogledate. Sljedeći film jeste The Edge of Seventeen. Ovaj film sam toliko dugo čekala da izađe, zato što glumi ona Hailee Steinfeld, ako uopšte čitam. Uopšte izgovaram njeno ime pravilno, ona glumi u Pitch Perfectu, ima jako dobru muziku i obožavam je bukvalno njen prizor, obožavam, ja sam čekala da izađe ovaj video, zato što mi je na traileru delovalo jako zanimljivo i zapravo film jeste jako zanimljiv. Više sam mislila da je kao klasičan tinejdžerski film, ali je zapravo više kao teenage drama, što se meni još više sviđa, zato što sam ja opterećena dramom i krimi filmovima i knjigama, zato što mi je to neko najinteresantnije, tako da jako onako, jako zanimljiv film i nekako, mislim, gledala sam ga nekoliko puta, tako da možda vam se bude dopao, sigurno hoće, tako da, da. Četvrti jeste The Bling Ring. Ovaj film je jako, ne znam kako da objasnim žanr ovog filma, on je kao tinejdžerski film gde se radi o nekim bogatašima, nekoj grupi dece bogataša, tinejdžera, koji žive na Beverly Hillsu i imaju novca, njihove porodice, očigledno, ali ono što oni rade jeste da idu po kućama slavnih ljudi ili tih nekih bogatih ljudi, pošto znate na Beverly Hillsu živi dosta bogatih ljudi i dosta poznatih ličnosti. I onda oni provale u kuću i ukradu tipa garderobu, nakit i tako neke stvari. I onda su par puta, onda im je bilo zanimljivo da se skupe i da odu kod Paris Hilton u kuću i da, nemam pojma, luduju, prave lom, na kradu sve što mi je potrebno od garderobe, od nakita i onda odu u neki klub i tako neke stvarčice. Ali na kraju će se desiti nešto potpuno drugačije, tako da preporučujem da gledate ovaj film. Sam gledala možda najviše od svih ovih filmova, tako da najviše puta, tako da preporučujem da ga pogledate. Sljedeći film jeste 21 i 22 Jump Street, to su dva dela ovog filma. 21 Jump Street i 22 Jump Street. Ovaj film je toliko smešan i obožavam ovaj film kada hoću onako da se raspoložim i jednostavno je film, film je odličan i preporučujem da pogledate, onako je baš jedna komedija koja je meni iskreno presmešna i mogu da gledam ovaj film 500.000 puta, tako da vam preporučujem da pogledate ovaj film. Radi se o dvoje, da kažem, momaka čoveka koji su na policijskoj akademiji i svašta se smiješno i zanimljivo dešava, tako da treba da pogledate ovaj film definitivno. Sljedeća dva jesu Harry Potter i Hunger Games, koji imaju više delova, tako da sam htjela da stavim jedan i drugi, jer su to neki filmovi koji ja iskreno dosta gledam i gledala sam ih nekoliko puta i uvijek mi je neko lepo da gledam. Harry Potter moram da gledam svaku jesen, to mi je neko tako jesenji film da onako
kad krenem u školu već da uzmem da gledam Harry Pottera ili Hunger Games, to su mi neko tako neki zimski jesenji filmovi koje obožavam da gledam, tako da sada je pravo vreme da pogledate taj film, pogotovo zato što još uvek valjda nisu krenuli kontrolni i te stvari, onda imamo malo više vremena da gledamo filmove, tako da, da. Sljedeći film, to jest osmi, jeste XOXO, što je jako lep film, iskreno, meni jako interesantan. Radi se o kao nekom festivalu, muzičkom festivalu, kao što je tipa Exit ili tako nešto. I onda jedan dečko je izbacio neku pesmu koju je on sam napravio, on je kao DJ. I to je postao jako veliki hit i onda su ga pozvali da dođe na taj festival i onda šta se sve desilo. Šta se uopšte dešavalo na tom festivalu, kog je on tamo upoznao i tako te stvari, jako zanimljiva i također ima i jedna kao ljubavna priča u celom tom filmu, tako da ako volite ljubavne filmove, ovo će vam se možda dopasti. Deveti film jeste Beauty and the Beast, to je Lepotica i zver. Ovaj film sam ja bukvalno čekala toliko dugo da izađe na internetu i htela sam da idem da gledam u bioskopu, ali nisam i onda sam čekala da izađe na internetu. I toliko sam oduševljena ovim filmom, mislim inače Lepotica i zver je moj omiljeni Disneyev crtani, Disneyeve princeza mi je bela omiljena i obožavam taj crtani, bila sam tako srećna zato što će film da izađe i bila sam zapravo jako, da kažem, prijatno iznenađena što Emma Watson glumi nju, zato što ja iskreno Emma Watson volim, tako da da, film je prelep i treba ga pogledati ako niste. Deseti film jeste Me Before You, što je jedan isto ljubavni film koji je meni iskreno jako lep i neko nije klasičan ljubavni film i nema baš srećan kraj, što je malo tužno, ali vidjet ćete već o čemu se radi, jako lep film i iskreno mi se jako dopao, tako da, da. 11. film jeste Nerve, što je zapravo kao jedna igra koja je na foru da na telefonu aplikacija i onda vama postavljaju drugi ljudi izazove i onda se vi snimate kako radite te izazove, tipa da nešto ukradete ili da ne znam šta nešto uradite i onda možete da nađete, onda vas kao vaša publika spoje s nekom osobom i onda vi sa tim kao svojim parom treba da rešavate te izazove. I jako zabavan, zanimljiv i na kraju se dešava malo nešto čudno. Zapravo fora igre jeste da vi kako izvršavate izazove, ta neka osoba koja ima tu igru vama plaća, to jest plaća vam para na račun. I onda ako vi valjda ne izvršite neki izazov i ne želite da ga izvršite, želite da završite s igrom, on vam uzme bukvalno sav novac sa celog računa vašeg bankovnog, zato što ima tu mogućnost, nemam pojma, ali jako zanimljiv film, treba ga pogledati. I 12. film jeste Hangover, što je jedna komedija jako smešna i zanimljiva. Ima milion i jedan deo, tako da definitivno vam preporučujem da to gledate. I jako smešan, jako zanimljiv film. Radi se, mislim, znamo što znači Hangover i to je kao sljedeći dan i onda su mi sjećaju što su radili prethodne noći. I previše velike pijanke, samo ću to da kažem. To bi bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da vam se ovaj video dopao, ako jeste obavezno ga lajkujte i subscribeite se na moj kanal ako već to niste uradili i vidimo se u ovom sljedećem videu. Ćao!